Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Kao što ste mogli da vidite u ovaj prethodni video, zapravo početak videa je žito. To je žito, sad ću vam reći, kada je bio Božić, pa smo kupili jedno žito za Božić, da, tako je bilo. I onda sam nakon toga ja još u... ono je naravno, nije se primilo, pa sam ja u tri malo veće, ove, da kažem, saksice posadila žito negde krajem februara, tako meč, mart, april, da bom. I malo sam držala što u stanu, lako se prima, znači to je najobičnije žito, ono kada hoćete da kuvate žito. Eto, i lepo, samo zemlja čista, bez da sadite gde je bašta, gde se, ne znam, prska ovaj, za travu, total ili bilo koje, bilo šta je da je otrovno, a pritom čak i njive nisu dobre za to, zato što se prska žito. Te stoga, ako želite, a ja bih volela da svaka kuća ima malo, to možete od drveta napraviti kao mali rasad i posaditi žito i ovako ga lepo ošišate kao ja i onda zalijete i ono izađe opet mlado i stalno imate to u kući. E, krećemo dalje sa nastavkom priče. Mlado žito, znači bez ovih hemijskih sredstava, herbicida, ne znam gde je prskano zemljište, od korova, trave, totala, znači nikako to sađenje. Ako niste znali, evo ja ću da vam kažem, poučena ne ja lično iskustvom, ali verujte da vam ovo pričam najiskrenije i sadit ću ga dok god, što bi se reklo, dok sam živa. Eto tako. Mlado žito je zdravo za jetru, koja nije baš tako dobra. Znači, za jetru i za onu najgoru bolest, znači ne želim ni ime da joj pomenem, a za žito znam kada mi je tata bio bolestan od karcinoma, ne znam, vapila sam za pomoć, ne znam na koju stranu sam sve išla. I na kraju mi je rekao neko, ali verujte, ne znam ko, da pozovem nekog čoveka, mislim da je iz Niša. Da, čak sam i za Niš htela da idem, ali sam ga prvo nazvao i on je rekao da je prosto mlada, prodao je sve i da više nema ove lekovite žitarice. E, onda sam ja htela da sadim, onda to već dok to treba najmanje dva meseca da to, eto, lepo, ovako, fino, da bude zelena, da bi ja mom tati spremila, ali to je sve posle toga, verujte, kasno je bilo. E, i dan danas žalim zbog toga. Znači, da znate da ova biljka leči jetru i onu bolest ne dao Bog nikom, znači, neka ide u drvo, kamen i ne znam gde, nego prosto samo da vam kažem šta je dobro za tu bolest i za jetru. Stvarno, kada se to setim, znači to ime neću pomenuti. E sad ovako, uzimamo žito i nastavljamo, naravno, pre toga se dobro opere, prskano nije, dobro, voda, voda, voda pod jakim lazom i ono tamo što sam ocekla, zalijem i opet imam mlado žito koje nije prskano, to je najbitnije. I zemljište je potpuno čisto, eto. I evo ja sam pripremila ovaj blenderčić, nazovite ga kako god hoćete, ali završava posao i onda ću sada tu dobro oprano ovu zaista prelekovitu žitaricu lepo ubaciti. Tako. Dobro sam iscedila, to je najbitnije, evo još iscedim. I sada samo da uključim i da napravim sok od žitarice. E, ako želite i ako je vama lakše, vi možete jednostavno, evo ovako, lepo, tu je cediljka, pa zatim sipate ovako,
ima neko ko ne može da popije ovako sa žitaricom. Pa možete i da procedite ovako. Znači, čist sok. Eto tako. I evo je i druga čaša. Da možete da vidite. Eto. Gazimo, znači dohodamo biljke, nismo ni svesni koliko je šta i oko nas zdravo. Eto. Evo ja ću još malo ovako. I ovdje ima za 200-250 ml sigurno. Eto. Da, no, ja ću, približila sam da možete da vidite. I evo, drage moje ženice, ja sam procedila. Eto, kome je lakše, može i da procedi, ali ono je dobro isto i za hemoroide. I evo, znači ovo je čist sok od žitarica bez, od žitarice bez one, bez žita koje je ostalo. Evo. Tako. Evo ga. I naravno, ovo može stvarno, ovo ćemo, jedna čaša ide mami, jedna čaša ide meni. Znači, pijemo preventive radi. Tako i vi, dragi moji prijatelji. Eto, meni je sada srce puno što sam vam jednostavno snimila ovo i verujte da mi je lakše. I evo, drage moje ženice, draga moja zajednica, drage moje carice, kraljice, duše moje, kao što vidite, eto, ko želi može da napravi. Kamo sreće da sam mogla ja mom tatici da, eto, napravim napitak, ali prosto jednostavno se nije dalo. I ko želi može da napravi i da pije čisto preventive radi. Eto, bolje i tako nego da, ne znam, eto, bolje da smo mi zdravi, čitavi, kičmo, malo boli, malo glava, malo tamo, vamo i naravno ovo je dobro za jetru. A onako neceđeno dobro je za hemoroide, sad ako može da popije još i bolje, a ako ne, onda ovako lijepo procedi i dobije se sok od žita, od mladog žita. Toliko od mene, poštovani moji, Leta vas sve ljubi, pozdravlja, želim vam svako dobro i pre svega puno, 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 puno zdravlja. Do nekog sljedećeg videa, Leta vam želi svako dobro. Ljubim vas sve da pukne.